sam naslov, kako da kažem, asocira na to da smatram da je uloga savremene javne biblioteke, takozvane nove biblioteke, kako ja to kažem u naslovu, da primeni sve metode i sredstva da bude servis građana, svih građana te neke lokalne zajednice. Po našem zakonu svaka opština u Srbiji mora da ima biblioteku. To je jedan fenomenalni zakon koji nemaju neke mnogo razvijenije zemlje. I biblioteke u Srbiji su najčešće i nosioci, kako da kažem, kulturnog razvoja, pogotovo u manjim opštinama koje nemaju mogućnosti da imaju i koncertnu salu, da imaju izložbeni prostor, da imaju posebne sale za književno veče itd. Znači, biblioteke jesu nosioci, što je specifično Srbije, kulture, jesu nosioci obrazovanja, jesu nosioci informacija. I svako od nas koji radi u biblioteci treba da se zapita šta je to što naši građani od nas očekuju, šta je to što naši korisnici od nas očekuju, a šta je ono što dobijaju. Ja u knjizi govorim o tome koliko su sve biblioteke, ne samo uvek od nas u Srbiji, već uopšte biblioteke na svetskom nivou, u stvari jedno novo utočište, čak i u ovom savremenom svetu gde mislimo da sve znamo, da nam je sve dostupno, da ćemo sve naći na mobilnom telefonu, da će nam svaki odgovor dati tamo neki bot ili chat bot ili neko pretraživanje, a zaboravljamo da i to što mi pretražujemo je nekad neki bibliotekar smestio i dao odgovor. Odgovori su ti koji pripremaju bibliotekari. Bibliotekari su ti koji kreiraju svet, koji se trude da sve ono što je danas savremeno stvaralaštvo, sutra bude kulturna baština. Nova tehnologija je fantastična, što je tehnologija uopšte. To što je novo menja se svakog dana, ono što je danas novo i sutra je zastarelo, ali tehnologija je taj značajni pomoćnik u bibliotekarstvu i biblioteka juče i danas, to su dve različite biblioteke, vi danas ako niste prisutni na mreži kao da ne postojite. Tehnologija nam beskrajno pomaže, tehnologiju moramo da poznajemo i ta nova biblioteka je u stvari biblioteka koja koristi sva savremena sredstva danas i ima veće potrebe, ja to često govorim, prosto da razumeju oni koji donose političke odluke, da su potrebe jedne biblioteke za novim tehnologijama mnogo veće nego potrebe jedne banke ili neke bilo kakve savremene kompanije, jer ukoliko nemamo mogućnost da to što imamo plasiramo na adekvatan način, korisnici će biti uskraćeni za sve ono blago koje imamo, a koje će ostati nepoznato. Diskusija u našem bibliotekarstvu u Srbiji je veoma živa i diljem Srbije, razgovarajući sa kolegama, jer najčešće su kolege prisutne, pa da naravno i svi drugi ljudi koje to interesuje, uvek je bila živa diskusija i naravno uvek je mi interesantno što ja mogu da im kažem, pa ne samo čak ni kolege, evo recimo, radila sam jedan podcast za Progradin banku, čak i Progradin banka našla da je interesantno govoriti o nekim novim bibliotekama i nekim novim tehnologijama i to nam pomaže u svoji sva iskustva i razmene iskustva na samo bibliotekarstvu i kulturi, uopšte nam pomaže da bolje razumemo svet u kome živimo, koji se toliko brzo menja, mislim da smo svi toga svesni, da je jako teško ići u korak, jer sve što je danas, možda jedna priča, sutra može biti sasvim drugačije. Razgovor o kulturi i razgovor o bibliotekarstvu je neophodan dijalog u kome svako od nas treba da pronađe ono što je za njega interesantno i primenjivo.